Dobro večer, poštovani gledalci, emisija Kroz Valjevo. Večeras imamo gosta i pričat ćemo na jednu temu koja u posljednje vreme je prosto, ja bih rekao, obuzela, bar kad je medijska pažnja u pitanju, valjevsku javnost. Kao što znate, mi smo postali poprilično, rekao bih, ljudi nepoverljivi u sve ono što se radi i pokušavamo da u svakoj situaciji pronađemo ko su ti koji su se na jedan određeni način ovajdili o ovu državu. Evo, ja sam dugo novinar i moram priznati, bilo je uvek oni koji su imali vajdice od države, bilo je oni koji su se nalazili na određenim položajima, bilo je oni koji su se, zahvaljujući određenim ljudima, određenim pogodnostima i mnogo čemu, što je pratilo razvoj ove države, pogotovo u posljednjih 20, pa i koju godinu više, dobro oparili i obogatili, i to je verovatno stvorilo podozrenje da je država svemoćna, da može sve da uradi, da može sve da, rekao bih, namesti i na jedan određeni način pojedine ljude i favorisuje. Kao što znate, tako je i u našem gradu, ništa nije Valjevo izuzetak i iznimka u odnosu na čitavu državu, a pogotovo te javne nabavke koje su postale predmet jedne velike medijske pažnje i gde se sve gleda, rekao bih, pod nekim dalakozorima. Čak ja bih rekao da se političke partije uglavnom u posljednje vreme pokušavaju na određeni način i da nametnu na medijskoj sceni upravo na taj način što ukazuju na neke nepravilnosti koje se događaju upravo u sferi tih javnih nabavki, odnosno javne potrošnje. Večeras ćemo pričati sa čovjekom koji na određeni način zna šta se sve događa ovdje u našem gradu, šta se nabavlja, šta je nabavljeno i koliko smo posle one afere kada smo imali ona hapšenja i sve ostalo, da tako kažem, uspeli da saniramo ovu situaciju ili nismo uspeli da saniramo, ali u svakom slučaju prava, rekao bih, situacija da popričamo o tome, jer čini mi se da to dobija i neke, rekao bih, epitete koji nisu baš ono histerični, ali prilično, rekao bih, uverljivi i na koje ja bih dodao lakomislen narod u principu može vrlo lako da stekne i neke pogrešne utiske. Mihajlo Milutinović, moj večerašnji gost, čovjek koji ima zadatak da prati šta se događa u javnim nabavkama, jer je predsjednik Komisije za praćenje svih gradskih javnih nabavki, prema tome nije onaj koji odlučuje ko će dobiti posao, ali je jedan od onih koji zna šta se događa i moram priznati čovjek koji se o mnogo čemu pre nego što se mnogo šta donese i pita. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Evo, ja sam napravio jedan namjerno veći uvod, s obzirom da, kažem, dugo sam u novinarstvu i jednostavno uvek su državne pare na razno razne načine znale da dobiju svoju krivudavu putanju i nije se o tome pre mnogo govorilo, a evo sada, boga mi, ne možete da kupite ni špenadlu, a da vam ne kažu da ste ukrali. Kako to izgleda ovako generalno iz vašeg ugla i kako posle, evo, ja ne znam koliko radite ovo, ali ima više od pola godine, to je sigurno, možda i godinu dana, to vama izgleda i šta možete da kažete građanima Valjeva? Jesmo li u bezobrazluku ili u poluku ili smo jednostavno negde tamo gde se nalazi čitava država? Pa pazite ovako, najveći problem je neznanje i nerazumevanje. Ovo je jedna vrlo osjetljiva materija, mogu reći vrlo složena materija, koja nije dobro uređena pozitivnim propisima. Doći će do izmene Zakona o javnih nabavkama gde će maltene skoro sve se menjati. Jer ono što je najgore, kada nemate pravnu sigurnost, kada dajete prostor nekome za takozvano ekstenzivno tumačenje. I tu je problem. Mi da bi to izbjegli, mi odlučujemo u jednom, pa da kažem, velikom formatu. Tu su tri čoveka koja su ispred grada, koje je gradonačelnik svojim rešenjem odredio. To sam ja, gospodin Miroslav Pimić i Nikola Radojičić. I ljudi koji su zaposleni u javnim nabavkama. Svaka javna nabavka prolazi kroz naše ruke, izanaliziramo je, prodiskutujemo i ukoliko ima problema, mi o tome obaveštamo gradonačelnika, jednostavno da ne bi dozvolili da dođemo u situaciju u kojoj smo bili prošle godine. Normalno je, ja sasvim razumem da su ljudi zainteresovani kako se njihov novac troši. Novac koji se troši u gradu je novac svih nas. Svi mi na ovaj ili onaj način punimo gradsku kasu i sasvim je u redu da ljudi znaju šta se s tim novcem dešava. Međutim, nije u redu da ljude etiketiraju, da vrlo često, možda ima, ja ne sumnjam uopšte dobre namere tih ljudi, ali neznanje je prisutno.
Pazite, i onda dovode te ljude u vrlo tešku situaciju i jednostavno mogli smo doći u situaciju da niko to neće da radi. Mi smo, da kažem, počeli da radimo 1. septembra prošle godine. Zatekli smo haos, zatekli smo prazne kancelarije, zatekli smo hrpu nesređene dokumentacije, zatekli smo dokumentaciju koja se nalazi u policijskoj upravi, u Valjevu, u tužilaštvu i ko zna gde sme. Bukvalno smo molili, animirali ljude. Ja mogu reći da sam to prihvatio kao zadatak. Nije to meni trebalo, pazite, nema tu nikakve priče. 3000 dinara je po sednici, sednice su s vremena na vreme, od 3 do 4 na nivou mjeseca, a imate komisija koja ima i 10.000 dinara po zasedanju, koje su za donošenje planova i tako dalje. Znači, da kažemo, novac tu nije motiv. Neko će reći mnogo je, pa, s obzirom, kroz šta sve prolazite i koju imate odgovornost, to je smešno. To nikada nije motiv. Ali jednostavno, ako ste se prihvatili da radite jedan javni posao, morate na sebe primiti ideju odgovornosti, morate raditi i ono što nije ni prijatno i što nije atraktivno i nositi jednostavno svoj krst. Ajde odmah da vas pitam nešto. Rekli ste, zatekli ste prazne kancelarije. Evo sad, zatekli ste mene s tom konstatacijom. Šta znači prazne kancelarije kad je opština prepuna? Svi su otišli iz javnih nabavki. Imali ste muke da formirate ponovo tu službu. Kako su mogli doći? Pa lepo su otišli ljudi, nešto je pohapšeno, nešto je, prestoji im ugovore, uglavnom su ljudi bili po ugovoru. Od svih tih ljudi, evo sad rađi, niko nije ostao. Niko nije ostao. I sad kad se znaju... Imamo jedno... Da se tu najlakše ljudi hapse i sve ostalo, sad neće niko da dođe. Neće niko da dođe, normalno. To znaju ljudi koji rade uopšte. Sada ne prozivam ljude koji rade unutra, samo ima jedna žena koja je diplomirana ekonomista koja je zaposlena na neodređeno u gradskoj upravi. I nju smo molili. Bila je jedna diplomirana pravnica, sjajna žena, vrlo kompetentna, ali nije mogla da izdrži taj tempo. Povukla je se iz zdravstvenih razloga. Nikako nije tajna. Pripadala je potpuno drugoj političkoj opciji. I danas ona dođe, sarađuje, pomogne, uradi ugovore, ali zvanično nije tu. Jer nije mogla da izdrži taj tempo, zdravstveno stanje nije baš ni najsjajnije. Jednostavno žena rekla, ok, sve ovo lepo, deo je tima bila, ali nije mogla to da radi. Jednostavno, užasan tempo. Hoćete da kažete da je tu pritisak prilično veliki? Pa pazite jednu stvar, na mene nikad niko nije vršio pritisak, jer pritisak na vas vrši ako dozvoljavate. Što ne vrši na vas pritisak? Pa ne dozvoljavate. Ja znam gde ste vi najveće muke imali u sportu, mnogo veće nego u politici. Ali i tu niste podlegli. To imate li integritet ili nemate? Ako imate, ljudi to neće ni pomisliti, ni pokušati. Ja ne želim sada pričam, na mene je pritisak, pa anonimne poruke, pa SMS, pa mi prijatelje. Ne, niko ništa. Ja svoj posao radim onako kako smatram da treba da radim. Radim ga u skladu sa zakonom i sa svojim standardima. I svakome mogu da sednem ovako preko puta i kao što sam sedao preko puta vas, svako ko želi. Naravno da je kompetentan, ne mogu sad ići, ako bi se 100.000 ljudi razgovarao, to nema smisla, ali nikada ne bežimo od razgovora. Sad, objektivno, jedan običan građanin, jedan običan gledalac, pogotovo koji je posljednjih nekoliko godina, pa mogu reći i više od nekoliko godina, čak i decenijama, da tako kažem, informisan i obaveštavan da ako ste blizu državne kase, dobro zarađujete, imate dobrih para, dobit ćete dobre poslove, uposlit ćete neke ljude koji mogu da vam na jedan određeni način i kompenzuju ono što dobijate kroz nabavku. Vi ste rekli 3.000, odmah će su mnogi graknuti i reći, kad da nekom posao, koliko onda dobije? Šta ćemo onda da ljudima kažemo u jednom trenutku kako taj, da tako kažem, tu vrstu pritiska da eliminišete na jedan određeni način i s druge strane, kako ljudima da dokažemo da ono što se radi je zaista zakonito? Vrlo lako, vrlo lako. Portal javnih nabavki. Ne volim reći transparentno, jer potiče iz 2000. godine, tada je lansirano. Javno, kažemo javno. Jeste. Imate svaku javnu nabavku do detalja. Ako jedan zarez promenite cifru, slovo, morate to evidentirati i da se vidi šta ste uradili. Pa imate svi ljudi koji učestvuju. Oni su živo zainteresovani, njihov interes bude zaštićen. Oni žive od toga. Ima li žalbi? Nema. Pa nema žalbi, bre. Pa mi dobijemo, ja ću vam pokazati koliko smo mi uštedili. Pa mi smo prošle godine skoro 90 miliona na dve javne nabavke. Pa je nekom smetalo što su niske javne nabavke. Ajde objasnite ljudima kako ste to uštedili. Pa evo, lepo smo uštedili. Zato što se radilo korektno, nije se crtala na javna nabavka. Nije se crtala. Šta to znači crtala? Pa nismo postavljali zahteve koje može samo da ispuni jedan izvođač. Nego gledamo da se što šire postavi, da što više ljudi možemo da uključimo.
Pa smo imali na Divčibarama neki tamo pokret, oni što čitaju s laptopa, ne znam kako se zove, nisu ni važni. Mladi čaka simpatična imaju, pa čitaju, neko im napiše od tih penzionera, nije ni bitno. I sad njima smeta što je tu 156 miliona. Pa kanalizacija se završava. Šta sada radi? Znači onaj ko je učestvovao, imao je sigurno svoju kalkulaciju, ta kalkulacija mu se pokazala kao opravdana, otići se na Divčibar, ako nije pri kraju, tu je. Znači, to je to. A da smo rekli da treba posebna mašina, lupan bager koji ima kašik od 25 tona, a takav ima jedan samo u Srbiji, e onda bi dobio taj, a mi to nismo postavili. Dalje, kada Kancelarija za javna ulaganja daje, prilikom otvaranja javne nabavke, njihov je čovjek u komisiji. Kada se plaća, on overava situaciju. Znači, isključen je prostor za bilo kakvu manipulaciju. Pa mi imali smo sad, juče jedna za asfaltiranje bila ponuda, tri su bile firme za 3 miliona niže od procenjene vrednosti. I masu, pa za ovih 6 mjeseci skoro, u stvari više mogu bi, skoro 9 mjeseci, imali smo preko 20% novih firmi koje su uvedene, koje nikada ranije nisu radile sa gradom. I to nešto govori. Znate, pazite, vi ste imali možda, ako bi pogledali, sve se vidi iz papira, pa ono što je jednom ušlo u računar, tu više menjanja nema. Ljudi, to se vidi, možete vidjeti jednu pravilnost, da li je, recimo 2016. 17. radili te firme, vidite u 2018. ili kraj 2020. da se tu slika menja, da ulaze novi igrači i što je dobro. I nikakvih mi problema nemamo, nismo imali jednu neprijatnu reč, ja bar nisam imao sa bilo kim. Ima ljudi, idu ispod svake cene, to je njihovo pravo, šta da radimo? Mi se samo staramo da kvalitet... E sad je upravo to sam želio da vas pitam. Kad dođete i kad se sudarite sa ponudama koje stoje tu i uslovima koje ste naravno vi postavili i koje oni sutra treba da ispune, da li vam to, ta izuzetno niska cena, upravo ovo ispod svake cene, nije baš malo sumnjivo? Ono što je jeftino po tradiciji je i loše. Ja se apsolutno slažem sa vama i dijelim vaše mišlje. Ali mi smo tu da iskontrolišemo da li će ono uraditi što stoji po specifikaciji. Ako mi kontrolišemo, sljedeća faza je nadzor, znate. Mi smo samo jedan segment u toj priči. Razumem ja i kako ćete kontrolišati nadzor? Ne, mi to ne možemo. Pazite, pa zato vas ja i pitam. Tu nastaje problem, mi govorimo o dobijemo segment. Kvalitet za male pare koji je neadekvatan znači, onome što je tražen. Pazite, ono što je najopasnije to je kad se mešaju nadležnosti. Mi, naš mandat je jasno određen. I ljudi su mislili, pa sam ja jednom citirao član 54, pa su oni to pročitali, pa su vidjeli. I ono što je dobro, za svaku javnu nabavku je nova komisija. Sve smo uradili što smo mogli da bi eliminisali bilo kakve spekulacije. U smislu da neko može da zapravo. Pazite, 7 ljudi je tu, ljudi. Saopštenik, tražili su ovi neki tamo pokret, tražili su to preko poverenika, pa će dobiti i zapisnik, i rješenje, i sve imaju. Ali 90% tih stvari imaju na računaru. Upravo sam to htio da vas pitam. Jedan deo ljudi koji se bave gradskom politikom uporno upravo na taj način pokušavaju da pridobiju neko javno mnjenje. Pa, znate kako, prosto je to stvar. Ja bih zamolio te da podnesu recimo krivičnu prijavu protiv mene, ali da se potpišu, pa da lepo izgube, pa da plate. Nemojte ono, pa ja patak, potpiše NNN, pa vas mrcvari, mjesec, dva, tri, pa tužatvo. Taj ko izađe i tvrdi da neko krade, lepo kaže Pera Petrović krade, e, ja sam Mihajlović, napišem tri, pa potpišem, pa dajem u tužatvo, pa kad izgubim, onda moram da vratim, našto sam čovjeka maltretirao. I to je najpoštenije. Znate, ja nikada nisam želeo da koristim skupštinsku govornicu, jer svaka jedna rečena sa govornice apsolutno ne povlači bilo kakvu sankciju, da bilo koga diskreditujem, jer to nije fair odnos, znate. Može svako da pita. Imate danas savršene instrumente kontrole gdje možete dobiti, pročitati, vidjeti, pa ako ste nezadovoljni, postaviti pitanje. Ja razumem da svako želi da se izbori za taj deo političkog kolača. Da želi svako, ljudi se osjetljivi na novac i ljudi tu gađaju. Pa da pokaže se oni lopovi, oni će biti bolji. Ok, legitimno. Ali pri tome treba biti elementarno fair. Poimati argumente, argumente braniti, ali ne diskreditovati druge ljudi, jer svi ovdje živimo, znate, mala je ova sredina. Lično meni to ne smeta. Znate kako? Ja kada sam ovo prihvatio da radim, nisam ja ovo ni tražio, ni žela. Ali, kao znate, i sa vama sam razgovarao i rekao sam šta će sve biti. Je li tako bilo? Privatno smo razgovarali i svjestan sam svega bio. I ono što za mene nalazi, uglavnom, datira iz prošlog milenijuma, znate. Iz ovog nema ništa. Dobro, upravo sam htio da vas pitam, segment javnih nabavki je samo jedan deo koji se može da ogleda kroz ono što neposredno daje praktično Skupština grada. To su investicije koje odobrava gradonačelnik i koje uglavnom prolaze skupštinsku proceduru.
na jedan određeni način, znači budžetska sredstva. Međutim, postoje i one nabavke koje su na određeni način vezane za gradske institucije, koje takođe obavljaju taj deo posla. Da li to neko kontroliše? Jer puno je javnih preduzeća gde se decidno tvrdi da se mnoge nabavke namještaju. Vidite ovako, sad ću vam reći. Ono što je gradonačelnik napravio gdje je bio RES, što radi sjajno, napravio jednu upravu. Potpuno je afirmisao internu reviziju i želi da je ojača. I izvuko je ono koje je neko svesno potiskivao te ljude koji to sjajno rade, koji su bili u podrumu. Doktor Gozdenović ih je izveo na sunce. I dao im je odrešene ruke. Pa nema sad smisla da pričam. Ali došli su u jednu ustanovu kulture, bre, to je Teksas. Ovaj naš odbornik Gajić je pričao na skupštini. Bre, ljudi, bre, ne su imali putne naloge. Oni su kartice provlačili, tvoja kola, moja kola. Kao da su udruženje pčelara. Mislim, ne mislim ništa loše udruženje pčelara, ali mislim udruženje građana apsolutno gde je deliberalni na koncu. Pazite, to je državni organ. Neznanje, neodgovornost. Ali vi ste rekli jedan. Zašto neko ne izađe i ne kaže ko je to? Makar gradonačelnik. Šta? Pa na skupštini ste rekli zašto spomenike. Šta se, mislim, nikakva to tajna nije. Ali došao revizor. Video, naložio i to se neće ponoviti. E to je funkcija. Ne možemo svugde stići. Znači, imamo jednu upravu. Budžetski inspektor. U narednom periodu gradonačelnik će insistirati žestoko na ugradnji unutrašnjih mehanizama kontrole. I pojačat ćemo se. I doći će ljudi koji su apsolutno kompetentni u srpskim razmerama da rade u gradu, da bi taj segment stavili, da bi kao dobri studenti čekali bezbrižno ispitni rok, e tako mi želimo da čekamo kontrolu. Da li je to jedan od razloga što do nas veoma često dopiru informacije, ja bi opet, ovo jeste pitanje za gradonačelnika, to je da mnogo direktora javnih preduzeća jednostavno više ne želi time da se bavi i pošto potom žele da se sklone sa tih mesta. Evo ja sad u posljednje vreme imamo informacije da je bilo problema u Vidraku, da imamo problema u Poletu, da imamo problema u nekim institucijama kulture, da imamo problema, a ja ne znam, gotovo... Ja ću vam odmah... Domu zdravlja... Evo, odmah ću vam ja reći i dati logično objašnjenje. I to je moja teza za koju ja stojim. To je moje lično mišljenje, se razumem. Pa što vi očekujete kvalitetnog direktora javnog preduzeća za 50.000 dinara? Hajte, molim se. Direktor preduzeća javnog preduzeća ima 150.000. Ali... kad se završi mandat na tržište rada, pa ako je dobar ponovo. A ne, ima 60-70, pa ako ne znam šta radi, kako funkcioniš, ne ulazim, ali je obavezno sistematizovao sebi neko savjetničko mesto ili referensko, pa kad ga sklone, on se tu zakloni, pa onda, uslovno rečeno kažem, buši novog direktora i taj scenarij imamo koji traje godinu. Pa šta ste vi očekivali od Poleta koji u jednom trenutku ima 6 direktora? Tamo ima više direktora nego oni koji... Pa polako odlaze, pazite, to polako odlaze. Znači, nije to posao koji je atraktivan. Kod ustanova kulture neće niko dati ostavku, sigurni budete. Što? Sigurni budete. Kad prvi neko bude dao, ja ću doći ovdje... Tamo država određuje... Ma pustite, niko, njima je... To je sigurna kuća. Nikada niko, zapamtite, kad prvi bude direktor ustanove kulture, dao ostavku, evo ja ću doći i sve što sam do sada rekao nije tačno. Ali tvrdim da nikad se to neće desiti. Može iz porodičnog razloga i tako dalje, ali pa svi bi oni da mogu da ostvare, pa svako ide gdje može ostvariti najveći prihod. Prvi ja. Ja želim da radim i da zaradim, pošteno, časno i da ne crvenim. Može pričati misli ko šta hoće, za sve postoje mehanizmi kontrole. Ja da sam kompozitor, što bi više uopšte na poslu, dozvolio bi da imam prirodno buđenje, me budi sunce, da se ponašam ako budem hitmaker i živim od toga bogovski. Kakva ustanova, kakav direktor, upravni odbor, pa ko bi to trpeo? Pa što vi ne radite? Što vi niste radili na predu? Nego ste, kako činje se ukazala šansa, glavom bez obzira pobjegli, došli na tržište, ostali i opstali. I trajete i napredujete. Vrlo dobro znam, pazite, ne podijelim, mislim da dugo znamo i vrlo dobro. Pa niste jednostavno htjeli, imali ste i u novostima vrlo konforan posao i tako dalje. Ti niste morali baš ni da gledate na sat. Gledao se rezultat. Verovali ste u sebe pa ste se odlučili. Takve ja ne vidim. Svi malo projektnog finansiranja, ali da sede negde u sistemu, pa da budu scenaristi, pa da budu režiseri, pa da budu kostimografi i tako dalje. Glumci, bilo šta. Pa malo oni, malo familija, ugurac i to se lepo svako. I nigde oni nikad neće otići, sigurni budite. Dobro, idemo na još jedan segment ovde. Nećemo sad previše dužiti. Mada je meni zanimljivo, moram priznati.
Interesuje me kako vi doživljavate to što ste veoma često, da tako kažem, predmet medijskih napada, da ste određenu imovinu, eto tako, stekli, evo sad ovo je za Divčibarama posljednje što je. Vi ste jedini na jednom putu uspjeli da naplatite, da tako kažem, od države sredstva zato što je ona tu izgradila put. Jel taj put postoji? Ajmo da raščistimo prvo, postoji taj put? Kako da ne? Kako da ne? Znači, kako? Put je urađen već pre toga tako nego što ste vi dali saglasnost. Tako je. Pa ste vi onda tražili da vam plate normalno tu vašu ili, tu zemlju? Ili nek me ostave moju zemlju. Sasvim normalno. U čemu je tu problem? Pa što vi ne date vaš plac nekom? A što drugima nisu platili? Da li su drugi tražili? Pa ne znam. Nisu tražili. Ne, niko nema tu površinu kao ja. Znate, neko možda ima metar dva, ja sam imao 4,5 ara, čini mi se. Oprostit ćete, ja to... Ne, imam obavezu prema svojoj deci, da to nikome ne poklanjam. I ne želim da poklanjam. Jer biste vi poklonili svoje, pa što ne poklonite? Da vidim ko će drugi da kaže vama država poklonila tu zemlju, a sad vi naplatili. Ne. Ja sam to kupio, ja sam tu zemlju kupio. Kupio sam 11,6 ari od čovjeka iz Beograda. Išli smo na ugovor o zajedničkoj gradnji, jer je tad nije moglo biti u prometu neizgrađeno gradsko građevinsko zemljište. Pa je onda kompletno sve završeno i imao sam uknjiženu tu kuću već pre 2000. godine. Uknjiženu. Mnogi lideri DOS-a, dvoje iz DSS-a, visokih funkcionera, nisu imali jedan papir za svoje kuće, rezidencije i objekte kolektivnog stanovanja i desetine, ne kaže, hektara koji su imali. I danas su u politici, a bili su ranije vrlo visoko pozicionirani. Moje, na Divčama, to je promjer za njihovo, ali okej. Znači, meta sam što me raduje. Sad mi smeta kad čujem tolike... Pa čujete, pa idete... Hecane, a neće niko da kaže, ajde ko je. Pa nema, što mi briga, nije to moj posao. Pa znate šta... Znate, nije moj posao. Ali, ako je ono moje... Da o tome ne priča. Pazite, ako je ono moje, što je do kraja po zakonu, pazite, direkcija je inicirala ceo postupak. A sve je nastalo... Koja direkcija? Direkcija gradska za izgradnju Valjeva, ljudi bre. Pa, nastao je... Pre, normalno, u trećem mjesecu. Trećem mjesecu, bre, ljudi, šta vam je? Oni su došli na vrata, kucali. Ma, niko od nas nije podneo zahtev. Niko nije iz moje porodice podneo zahtev. To je direkcija inicirala ceo postupak. Imate, pa tražite. Svako može to da vidi, ljudi, bre. To se spinuje, to se pravi, bre, cirkus. Pa ne mislim valjda da sam ja sam sebi platio, da sam ja sam sebi dao, bre. Pa znate li koliki je tu, pa tu se rade tri elaborata eksproprijacije. To je komplikovan postupak. Ako je neko još tražio, nije dobio, a ja dobio, svu krivicu ovog sveta prihvata. Ali traže, kažem da niko nije. Niko na tom potezu nije imao ni blizu toliko zauzeća koliko sam ja imao. Pa bili smo pre 10 godina kada smo išli da vidimo novo skijalište. I kada je vlasnik... Pa nas jurio sekirom. Jurio nas sekirom, jel tako? Pa njemu sad plaćeno da bi se uradio put. Pa jesam li ja građanin drugove reda? Ja nikog nisam jurio sekirom, svi su godinama prolazili tu, gledao sam. I kad sam samo tražio da pomerim šak za vodu, i kad su mi rekli da ne može, na mome, jer se od puta ne nalazi ne znam koliko treba, e sad ćete, gospodu, otići sa moje zemlje, pa ću ja postati šta gdje hoću, ili ako hoćete, ja ću ga pomeriti kako vi kažete, ali platite moje. I šta je tu problem? Da li biste vi drugačije postupili na mom mjestu? Pa verovatno ne bi. Prema tome, to je stvar jasna. Odakle novac? Odmah sve ćemo. Evo kad smo došli da to... Ja nemam problem. 90. godina dobio sam stan od grada. Taj stan sam prodao za 54.000 maraka i od toga zidao porodičnu kuću. 2001. godine DOS je doneo rešenje da mi se raskine ugovor o dodeli stana na inicijativu odbornika Tomislava Đorđevića. Znači, nema tu, ja to govorim sve tačno kako jeste. Ja sam podneo tužbu Okružnom sudu u Valjevu, predsedavao je već sudija Teodosić, odlučeno moju korist, tadašnji zajednički pravobranilac Slavica Janković je podneo zahtev za zaštitu zakonitosti, što se nikad ne čini, ali okej. Imala je svoj motiv, verovatno pritisak, i Vrhovni sud Srbije također doneo presudu moju korist. Tačka. Idemo dalje. Vraćena je zemlja moje pokojnoj mami u Petnici. Tada to nije bilo ništa. Kompanija Vujić, kada je pravila fabriku vode, platili su mi 2000. godine prve, druge. Ne sam već, više se i ne sećam.
Isto kao i svima, ništa je izuzetno, oni su se širili, ja sam imao zemlju tu. Zemlju sam, znači, imao sigurno jedno 7-8 godina pre nego što je bilo i reči da će tu biti fabrika. Kako veze sad ima? Nego, kažu, dakle pare, odmah da objasnimo dakle. Ja sam 2008. na berzi zaradio preko 50.000 evra. Ja sam imao ogroman honorar kao predsjednik upravnog odbora Remonta. A 2008. se nije plaćalo ništa jer je bila ekonomska kriza, pa sve prihodi koji su ostvareni od finansijske transakcije bili su oslobođeni pored za ovaj. Prema tome, kaže ovdje prije, pa ja sam mnogo veće honorare uvijek imao, evo, u Remontu, bio sam predsjednik upravnog odbora. I tako dalje, i tako dalje. Znači ja za svaki svoj dinar imam poreklo, i za svakog svog dinara stojim, ja sam i 2000. godine podneo prijavu, možda to gledalcima prija, ali meni baš ne prija, ja... Pa ako pitaju, zašto ne kažem? Pa dobro, neko... Ja nemam što da... Neko objasni oni koji imaju zgrade i skupe automobile odakle. Neko oni to objasni? Pa to će ići malo teško. Pa staći, moj auto iz 2003. godine, slikali su ga, pokazali sve, rekli su da je najnoviji iz 2016. Pa šta je ko šta da laž? Sve što kažem je stojim iza toga, znate. Dobro. U svakom slučaju, evo, neke smo teme, da tako kažem, razrešili. Mene je prevashodno interesovalo vezano za javne nabavke i prema tome možemo da poručimo građanima dokle će to tako da bude. Jer nisam siguran baš da će oni koji su dosta dobro, da tako kažem, funkcionisali prethodnih 10-20 godina u jednom sistemu u kome je zaista moglo da se malo valja, lako podneti da to sad više ne funkcioniše na taj način. Pa zato su i problemi, zato imaju probleme, znate. Ja neću kao Sećko Šojić da pravim, pa plete me i smrću zbog ovoga ili onoga. Ne. Meni niko ne preti, rade na jedan perfidni način, pokušaju da vas diskredituju, pokušaju da me ogade posao, da dignete ruke od svega, da bi oni opet imali prostor da delaju kako su delali. E, to ne može kod mene. Mene ono što me ne ubije, to me ojača. Znači, kad vi podnesete ostavku od tog trenutka... Ne kažem ja da će tog trenutka, ali će sigurno... Pazite, ja imam autoritet, ja to otvoreno kažem. I nemam straha. A to mnogima smeta. I samo ne mogu da pravi ni deal, ni kombinaciju. Niko. Niko ni pokušao. Možda su hteli, ali ne smije. Koliko mislite da bi dobro plaćeni, da tako kažem, državni službenici na jednom takvom poslu očistili čitavu tu priču, da ne mora da se traži čovek koji je, ajde da tako kažem, mimo nekog okruženja? Jer ovo što ste vi ispričali, to... Nisam ja sam tu. Se ne miluje, pa ne rimuje se to puno s onim što ja u principu pratim i dugi niz godina. Jednostavno... Pazite, nemojte generalizovati. Mi govorimo o jednom uskom segmentu. Govorimo o segmentu funkcionisanja javnih nabavki u gradu Valjevu, bez javnih preduzeća. E sad... I ja kažem, to je savršeno funkcionisanje. Mi u ovom, preko 70 javnih nabavki smo digli, ili su u toku. Mi nemamo ni jednu jedinu javnu nabavku koju nismo podigli. Čuo sam da ste sredstva sad od javnih nabavki koje su bile usmerene za ove kamere, za policiju i ostalo... da ste to likvidirali i da to niste dozvolili da ode u te namene. Zbog čega? To je vrlo interesantno. Pa prosto je stvar. Mi smo imali budžetskog inspektora koji je kontrolisao i rekao da prema osnovama budžetskog sistema mi nemamo pravo da dajemo onim organizacijama i ustanovama čiji nismo osnivači ništa. Znači, iz sredstava koja su za bezbednost saobraćaja, 70% ide Republici, od tih 30%, pola se deli, mi smo polovinu davali za materijalno opremanje policijske uprave, a polovina je išla za bezbednost saobraćaja. Pošto je budžetski inspektor došao i dao nalaz i zabranio nama da više dajemo novac. Mi možemo raditi bicikličke staze, moramo raditi stajališta, da edukaciju, svetlosnu signalizaciju, horizontalnu, da uredimo prilaze oko škola i tako dalje. A ovo zakažavanje ljudi ne smete da plaćate? To ne. To ne. I pitanje šta će biti sa tom opremom koja već postoji jer je ona vlasništvo grada. To je sljedeće pitanje ili o tom potom. Znate, jednostavno, u zakonu o bezbednosti saobraćaja to može. Ali, ako su dva propisa u koliziji, mi smo dužni da primenjamo onaj propis koji se odnosi na budžet. I znaju ljudi iz policijske uprave, mi smo njima to pokazali, mislim da su oni pisali svom direktoru policije za taj problem i tako dalje. Nema tu šta, došao je budžetski inspektor. A dokle će to da radi? Šta? Pa kamere. Pa ne znamo, dokle rade. Dokle rade, tri kamere su trebali još da se povežu i da se ceo sistem kompletira.
Znači, trebalo je čini mi se na obilaznici, onda izlazna traka ka Beogradu i ne znam gdje je treća kamera bila, čini mi se ovaj kod pivare, ali nemojte mi držati reč, za ove dve sigurno znam, i onda bi imali taj integrisani sistem. I znajte jednu stvar, pa nismo mi naivni, mi znamo da bi mi bili šlag na torti za sve državne organe, mislim ono istražne i policiju i tužilaštvo i tako dalje i tako dalje. Mi znamo da smo direktno ili indirektno na meti, da smo predmet observacije. To je normalno. I treba da bude tako. Ja sam samo protiv proizvoljnih, paušalnih priča. Ja sam protiv tabloidnog novinarstva. Zašto smo sve protiv? Pa i mi građani, a pogotovo novinari, smo za svo što šta protiv pa se dešava. Šta ćemo da radimo? Borite se da uredimo to na bolji način, na lepši način. Ja se zahvaljujem što ste bili večeras moj gost. Bilo je po meni zanimljivo, a nadam se da ćemo nastaviti ovu priču, da li s vama i s nekim drugim, ali u svakom slučaju treba na jedan način ogoliti čitavu priču, jer ona dobija, ja bih rekao, neke spinove koji su jednostavno vrlo jasno vidljivi i da iza njih stoji ipak jedna određena politika i jedni određeni, da tako kažem, interesi, i to je moj posao, pošto nemam ovdje baš nikakav interesa, nemam nikakvu ni politiku, da jednostavno građanima damo jednu informaciju kako je i šta je. Pa pazite, u svakom slučaju, vama hvala. Drugi put. Nastavimo drugi put. Hvala vam na pozivu. Evo, poštovani gledaoci, bio je to gospodin Mihajlo Milutinović. Čuli ste šta smo imali da kažemo o javnim nabavkama. Nastavit ćemo priču.